U sigurno ovih dana najveselijoj i najšarenijoj povorci u Srbiji, a za jubilarni 15. festival Licidersko srce, folkloraši iz 15 zemalja sveta proneli su radost, pesme i igre od muzeja do gradskog trga u Užicu. Zaigrali su svi pred Užičanima, najavljujući koncerte narednih dana u kojima će predstaviti svoju tradiciju, istoriju i kulturu. Dolazimo iz Ankare, vrlo smo uzbuđeni i srećni što smo ovde i sigurna sam da ćemo vam se prikazati najbolje što možemo. Dolazimo iz Mexico City, a tu smo da uživate u bojama Meksika. Donosimo vam igre Bela Cruz, verzije španskog plesa i igre Severa Meksika. Vrlo smo srećni što smo ovde jer je vaš narod divan prema nama. Malo ćemo plesati naše plesova našeg prekrasnog Međimurja i dići ćemo što više publiku na noge i što jače i veselo, veselo. Od Kine i Mongolije na istoku do Egipta na jugu, Kanade i Meksika na zapadu, do dece iz srca Evrope. Svi oni će činiti naredna 4 dana Užice, Zlatibor i Višegrad, mestima gde granice ne postoje, gde se ugošćuje na svim jezicima, gde se veliča različitost i uči drugačije. Ovde se okupljaju deca iz čitavog sveta, ovde govore jednim jezikom, jezikom muzike, plesa, igre, i oni su ovde svi kao jedan. Odavde, a to je popularno sad reći, šalju poruku u čitavom svetu, tog jedinstva. Dakle, kad ova deca odrastu, oni će, znajući jedne druge, znati da razgovaraju jedni sa drugima i bit će, verujte, mnogo manje problema. Zato je era i zato je ovaj festival značajan ne samo za Užice, Beograd i Srbiju. Značajan je za Evropu, a vidimo značajan je za čitav svet. Folklor je jedna od važnih karika u našim životima, meša kulturu, istoriju i naciju. Srpski i meksički narodi imaju specifičnu nacionalnu koreografiju, bogato kulturno nasleđe i folklor. Hajde da uživamo u ovom festivalu. Pod sloganom Zagrli tradiciju, osjeti srce, uz radionice i koncerte održavaće se izložbe narodnih nošnji, fotografija i grnčarskih radova dece učesnika prethodnih festivala. I ove godine biće organizovana humanitarna akcija Licidersko srce deci za nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka Nurtor. A tradicionalno će sva deca na zatvaranju festivala zajedno na gradskom trgu Užicu zaigrati Ersko kolo. U Eri verujemo da je sreća u druženju, veličina u čuvanju svoga, ali i poznavanju i poštovanju drugačijeg. Radost je u dečijem osmehu, a snaga je u ovom našem kolu i u zajedništvu. Važno je da od zaborava sačuvamo ono što nam je u nasleđe ostavljeno i da se potrudimo da nas igra uvek spaja. Pevajte, igrajte i učinite ovaj grad najradosnijim i najšarenijim gradom na planeti. A to Užice i jeste svakog avgusta. Najšarenijim i najveselijim učinilo ga je za ovih 15 godina više od 12.000 dece iz 40 zemalja. Pa nek se vrti kolo, nek se čuje dečja graja, nek nas igra uvek spaja.